Dame i gospodo, hvala vam za podršku žiriju i hvala vam što se slažete sa našim odlukama, to nam je veoma važno. U ime mojih dragih kolega, žiri vam zahvaljuje za sve one aplauze kojima ste pozdravili ove predstave. Hvala vam što ste me poslušali, ja sam na otvaranju zamolila da se ne žale dlanovi, da je aplauz nama hrana i svima onima koji su na sceni. Uz to sam rekla da je aplauz zapravo dijalog scene i gledališta. Ovaj festival je pokazao da je u ovom gradu, u ovom pozorištu taj dijalog veoma živ i učinkovit. Žiriju je dužnost da ocenjuje isključivo po pozorišnim merilima. Publika je sastavni deo pozorišta. Mi osluškujemo publiku, ali ne možemo da kažemo da je publika u tom smislu na nas uticala. Nama je drago što se publika slaže sa našom ocenom, ali naša je ocena autoktona. Mi se barem tako trudimo da bude. Pa onda to govori da je vaša publika, po našem mišljenju, veliki poznavalac pozorišta.